vi gledate prevestavanje ovog puta putem video poziva, bit će sa Igorom Jurićem koji vodi Centar za nestalu i zlostavljenu decu. Igore, dobro jutro vama iz Beograda u Bijeljinu, ako sam dobro razumela, zašto ste tamo? Prvo, veliko hvala na pozivu i mnogo mi je žao što danas nisam u vašem studiju. U Bijeljini sam vezano za određene razgovore i za naše aktivnosti u Republici Srpskoj i zbog gostovanja koje imamo ovde u medijima. Videli ste, i to je bio neposredan povod, ali su se onda stvari iskomplikovale i pojavilo su još slučajeva zlostavljanja i nasilja. Kako otac, ako je bitno da kažemo da je Kinez, dakle Kinez, tuče svoju ćerku koja trenira tenis. I kao da je to jedini slučaj, licemerno smo svi skočili na njega, zašto on, Kinez, kao da mi, Srbi, ne tučemo svoju decu i kao da nismo bolesno ambiciozni u vezi sa sportom. Vi ste i na to upozoravali, da se deca silom teraju na neke aktivnosti. Kakva saznanja imate o ovom slučaju? Da li je otac već u procesu? I da li vam se javilo još dece ili starijih sa istim problemom? Vezano za ovaj slučaj, toga će se prvo dotaći, moram da kažem da je čovek još uvek u pritvoru i da mu je produžen pritvor. Mi smo dobijali i pokušavali da dobijemo informacije iz institucija. Ono što još uvek ne znamo je da li će biti otac deportovan u Kinu. Mi se iskreno nadamo da neće, jer te prekršio zakone naše zemlje i po tome dužan je da odsluži kaznu na osnovu onoga što je uradio u našoj zemlji. Mislim da bi se naša država mogla pobrinuti za tu devojčicu, jer to jeste ključno pitanje, naravno u budućnosti šta će biti sa tom devojčicom, i tu jeste ogromna zabrinutost i nas i čitavog našeg društva, tog normalnog dela, čini mi se, i mislim da se svetska javnost ozbiljno zabrinula za pitanje bezbednosti ovog deteta u budućnosti. Konkretno javila nam se i Svetska teniska federacija, ITF, koja takođe želi da se uključi. Oni će kontaktirati u narednim danima ili su već kontaktirali juče i Ministarstvo unutrašnjih poslova i Ministarstvo pravde, i to je nešto što na čemu trenutno radimo i čime se bavimo po pitanju ovog slučaja. Što se tiče vašeg drugog dela, moram vam reći da je veliki broj dece zlostavljano u našoj zemlji. Ne pričam to na pamet, pričam o sportu konkretno. Ne pričam to na pamet. Ja sam pre nekih 6 meseci, pre nego što će se ovo desiti, razgovarao konkretno i sa Vanjom Grbićem o problemima zlostavljanja dece u našem sportu i želimo da radimo edukativne aktivnosti, preventivne, upravo vezano za ovu tematiku. A nakon ovoga što se desilo, moram reći da se veliki broj teniskih konkretno trenera javio sa iskustvima ili svog detinjstva ili sa iskustvima rada u svojim klubovima, gde svedoče o zaista brutalnom često zlostavljanju dece, da li ne bolesno ambicioznih roditelja ili njih trenera. Da, vi ste bili na kampu Vanje Grbića, bili ste, to je nekako, čini mi se, bilo i najslobodnije što se tiče ophođenja i razgovora dece direktno sa vama, ali vi u mnogi klubove i na mnogi događaje nemate pristup, kao ni bilo koji aktivisti, pa ni nadležni organi koji se bave bezbednošću dece. Šta je najdrastičnije za što ste čuli do sada kada govorimo o zlostavljanju dece u ovoj oblasti? Mi smo imali konkretno i pre 2 godine slučaj u Vojvodini, gde je fudbalski trener seksualno zlostavljao neke devojčice. To je ono što nam je bilo poznato i za šta smo imali konkretne dokaze i gde smo i u sudskom procesu učestvovali. Međutim, ono što vam ja moram reći da je ključna stvar to po nama, i nekoliko puta smo naglašavali, način kako se u tim sportskim klubovima, u nekim školicama glume, jezika ili slično, ko su ljudi koji rade sa našom decom, da li su oni dovoljno stručni i kroz kakve kontrole uopšte prolaze da bi vi kao roditelj dozvolili da takav jedan čovek radi sa vašim detetom. Mi kao roditelji, da, često po defoltu odlazimo u određene sportske klubove,
druge igraonice ili slično, smatrajući da ljudima kojima poveravamo svoju decu, da decu dajemo prave ruke, stručne ruke, ruke u ljude, ljudima koji zaista vode računa o bezbednosti dece i o njihovom odrastanju. Međutim, to je totalno pogrešno često i mi jednostavno nismo svesni toga i ne proveravamo dovoljno stvari ko su ti ljudi. Mislim da bi tu Ministarstvo sporta, Ministarstvo prosvete, uopšte naše institucije trebali da reaguju kako u stvari ti ljudi dolaze i kroz kakve kontrole prolaze. Mislim da je posle velikog broja negativnih iskustava u prethodnom periodu vezano za seksualno zlostavljanje, čega smo bili svedoci, mi pravo vreme da se pokitanje. Da. E sad, ako govorimo o tom zlostavljanju dece u sportu, nećemo biti ponovo licemeri pa reći da je to samo u sportu. Vrlo često roditelji imaju jedan plan za decu, ja ih znam u svojoj okolini, verujem i vi, a da dete niko nije ni pitao. Mi smo ovde imali slučaj vrlo agresivnog oca dvojipogodišnje devojčice koji se javljao meni lično, uporno, mailom, sa željom da snimimo njegovu dvojipogodišnju ćerku, jer je bio ubeđen da je ona nova Ana Ivanović. Dakle, 2,5 godine, Igore, silom treninzi, dete od 2,5 godine ne zna ništa. Dakle, ona ne zna šta voli. Koje su druge opasne oblasti, da kažemo, u koje roditelji na silu forsiraju decu da uđu? Pa nisu to, ja sam evo pre vašeg uključenja u emisiju sam dobio upravo jednu poruku gde mi je jedna žena danas sa Instagrama poslala poruku upravo na svoje iskustvo vezano za učenje harmonike, sviranje harmonike, i mi smo jednostavno kao roditelji zaista često svoje ambicije lečimo na osnovu svoje dece. I ako pogledate slučaj Jelene Dokić, sad opet će se vratiti na sport, da, ali mislim da smo to nekako u svim svojim životnim nekim iskustvima prolazili kroz nešto slično. Ja mogu čak reći, moj otac koji je bio takođe, se bavio muzikom pa imao neke svoje ambicije, doduše nije bio agresivan u tome, ali mogu reći da je želeo da svoj neki životni neuspeh možda izleči na meni. Isto tako danas mi kao roditelji zaista grešimo i smatramo da ono što mi volimo, ono što mi želimo, da to želi naša deca. Skrenuću malo samo sa teme, ali ću reći da to radimo i na društvenim mrežama, da često kačimo određene fotografije, oblačimo decu na način koji je prikladan, samo zato što mi smatramo da je to lepo. Kada deca odrastu, onda često deca zapitaju svoje roditelje, a zašto si to uradio ili uradila bez mog pitanja. Da, dobro. Kada govorimo o zlostavljanju generalno, mi smo dobili toliko pitanja gledalaca kada smo jutro najavili da ćete nam vi biti gost, sa pitanjem da li se vi bavite i zlostavljanjem starih osoba. Znam da formalno ne, ali onaj snimak maltretiranja žene u staroškom domu u Peći je mnogo uznemirio javnost. Dakle, da li planirate ili ako ne planirate vi, da li znate da li postoji neko udruženje koje se bavi zaštitom starih osoba? I ako ne postoji, hajde da ga napravimo, Igore. Video sam snimak, mnogo je uzmirujući i strašno je uopšte to što se desilo. Mislim da često upravo u određenim institucijama, objektima gde treba najviše da brinemo i o deci i nemoćnim licima, tu stvari zanemarujemo tu brigu najviše. Moram vam reći da nisam podelio tu objavu iz jednog prostog razloga, zato što se mi ne bavimo tom problematikom, ne iz razloga što ne želimo i ne vidimo potrebu za tim, nego jednostavno nemamo kapacitet da ulazimo u ta pitanja i tu tematiku, jer tada bi zaista mnogo proširili naše aktivnosti, a mi jednostavno kao organizacija ne možemo i ne bi mogli to kvalitetno da radimo. Potpuno se slažem sa vama i da evo sada da me pitate koju organizaciju da preporučim da se obrate i da razgovaraju na ovu temu, ja ne bih imao konkretan odgovor, i ako jeste to pitanje koje ste sada postavili i neka želja, ja sam potpuno spreman da dam maksimalnu podršku ljudima koji su stručni i kvalitetni da se bave ovom tematikom. I verujte mi, u nevladinom sektoru, bez obzira što često su
određeni ljudi koji vode organizacije sujetni, ja vam mogu reći da ovde za svaku kvalitetnu organizaciju i dosledne ljude koji žele da se zaista stručno bave svojim poslom, nema konkurencije. Izazov je jako veliki, problemi su izuzetno ogromni i mislim da ovde ima prostor za sve ljude koji zaista žele da pomognu drugima, slabijim i nemoćnim. Da, hoću na kraju da vas pitam, deli se po, verovatno ste i vi videli po društvenim mrežama, vaših nekoliko rečenica gde ste rekli da imate grižu savesti jer ste nešto previdjeli kao roditelj. Neću da vas pitam šta ste vi previdjeli, ali poučite nas šta da ne previdi bilo ko od nas. Prevideo sam i jeste to grižo savesti, prevideo sam da su te male stvari nebitne. Kad kažem male stvari, mislim upravo na to koliko kvalitetno provedemo vreme sa svojom decom. Da li razgovaramo o njihovim problemima, o njihovim ambicijama, da li u stvari želimo da naše dete odraste zdravo, u zdravom okruženju i sa smehom u očima. Da li u stvari mi želimo da pomognemo sebi ili svojoj deci i to je stvar koju sam prevideo. Mislio sam da su te, uslovno rečeno, male stvari nebitne i da je to što jednostavno na šta ne treba obraćati pažnju. Sve do momenta dok nisam izgubio svoju Tijanu, tada sam u stvari shvatio koliko te male stvari nedostaju. I zato moja poruka jeste, učite se na greškama drugih. Moja greška je upravo u tome, moj gubitak je izuzetno veliki, a svi vi drugi koji imate tu sreću da nemate i niste imali takav i niste doživjeli takav gubitak, nemojte da prevedite te toliko važne, a tako u stvari male stvari. Pitaju nas beograđani gledalci ovog programa kako da se priključe Centru za nestalu i zlostavljenu decu, kako da pomognu? Možete postati naš član za početak na našem sajtu crnazd.rs, možete postati naš član, a ono što vam ja mogu reći da će i uskoro Beograđan imati priliku, radimo na tome da ćemo imati jednu kancelariju u Beogradu i da ćemo naše aktivnosti zaista ozbiljno preseliti za Beograd. Nekako smo svesno zaobilazili Beograd prethodne 5 godine, zato što je Beograd nekako sve je prisutno u Beogradu i želeli smo da ta decentralizacija nekako zaživi na ovom polju, ali Beograd je izuzetno važan zato što iz Beograda kreće sve i kažemo od početka iduće godine bit ćemo prisutni fizički u Beogradu, tako da će Beograđani moći na taj način da budu deo našeg centra. E pa ovo je nešto što se zove ekskluzivna vest, onda vas čekamo da nam kažete lokaciju što pre, jer mislim da mnogi ljudi oklevaju da vam se obrate zbog toga što su u nekoj zoni koja je na granici. Jeste problem, nije problem, potreban im je razgovor pre nego što se alarmiraju nadležne službe, pa da ne bude kasno, bilo bi dobro da vas imamo i u Beogradu. Mnogo hvala, Igore, na vašem vremenu i želimo vam uspešan rad u Bijeljini i uopšte. Hvala vam mnogo. Igor Jurić, Centar za nestalu i zlostavljenu decu, povodom priče o zlostavljenju dece u sportu. Mnoga deca su nasilno uvedena u matricu stalnih treninga i ispunjavanja ambicije i želja roditelja. Mnoga deca su umorna i na neki način maltretirana na tim treninzima na koje ne idu voljno i većina njih ama baš ništa ne uradi u sportu, niti im donese neko posebno dobro, a o tome se ćuti. I to je jedna tema koju ovo društvo mora da se pozabavi. Nije potrebno da svi budemo Novak Đoković. Možda bi među našom decom moglo da bude recimo više dece kao što su danska deca ili izraelska deca koje imaju potpuno drugačiji pristup, koja su više u prirodi, koja su više sa vršnjacima, koja su slobodnija kada govorimo o njihovim izborima. Jer da, oni su takođe ljudi i takođe imaju pravo na izbor i svoje posebnosti. Inače, iz kojeg sporta osvojimo medalju, tako skače interesovanje roditelja, ne dece, jer deca ne gledaju prenose uglavnom i ne znaju šta se u sportu dešava za te treninge. I kao što mi je nedavno jedan pametan čovek rekao, da je rekao Nikola Jokić, mi Srbi ne volimo sport, mi volimo uspeh. Malo se zamislite nad tom rečenicom. Ovo je bilo predstavanje, preko video poziva, Igor Jurić bio sa nama.